Ćao svima, evo nas ponovo i ovoga puta htjela bih da pričam sa vama o svojim omiljenim proizvodima koje sam koristila ovog proleća. Tu je pre svega Nivein Labello Pure Natural sa medom i mlekom i to je moj omiljeni proizvod svih vremena, znači to je jednostavno, pošto dosta mažem labela i ovaj proizvod kupujem pa jedno već godinu i po dve, pošto sam i skoro sve isprobala, ovaj mi nekako najviše odgovara i zbog teksture i zbog mirisa i jednostavno je jako prijatan. Zatim, što se tiče parfema, ono što sam najviše koristila ovog proleća jeste Avonov parfum Little Red Dress. Evo vidite, još malo ostao. I nekako mi se najviše sviđa od svih parfema iz Little Dress kolekcije. Jer nekako miriše sveže na malinu, na neke voćkice. Ja volim takve parfeme. Parfem jeste Pretty Fabulous toaletna voda i ona dolazi u ovom slatkom pakovanju od 50 ml. I on mi isto još malo ostao. I možda je ovo moja omiljena toaletna voda svih vremena, jer uvek ga nosim sa sobom u svakoj torbi i jednostavno podsjeća me na one male bonbons parfemčiće koje sam koristila kada sam bila mala i to tako slatko miriše i na voće, na slatkiše i prelepo. Znači, preporučujem svako. Zatim još jedan sladak proizvod jeste Balea Desodorans sa čokoladom i smokvom. I ovo je, nažalost, ograničena količina, ali mislim da se stvarno isplati. Ovo je najlepši dezodorans koji sam koristila jer je sladak, jer svež je, dugotrajan i mislim da se za cenu od 230-40 dinara u pakovanju od 200 ml stvarno isplati. Zatim, krema za ruke, ono bez čega ne mogu. Do sada sam koristila kremu za ruke sa matičnim lečom iz Avon Care kolekcije, ali onda sam probala ovu novu kad je izašla iz Avon Naturals kolekcije sa vanilom. I sad ja inače ne volim toliko vanilu, miris vanile i mislila sam da će biti jako i da mi to neće prijati, ali mi se stvarno sviđa, zato što opet miriše na sveže, miriše na more i stvarno je lepo za ove periode. Pa da pređemo na nokte. Tu su 3 laka za nokte koje sam najviše koristila. Znači imamo ova dva iz Rimmelove kolekcije. Ove žuti je, zove se, znači to je broj 58, Lemon Drop i on je iz I Love London kolekcije. Svetlo žuti i mnogo je lep. Nekako kad god ga namažem, stvarno se osjećam veselo. I uvek me tako podsjeti na proleće i na leto i nakon što se suši miriše na limun. Zatim, možda moj najomiljeniji ikada jeste ovaj iz Rimmellove 60 Seconds kolekcije, broj 620 How Do You Lilac It. Znači to je neka nježna lila boja i prelepa je. Znači stvarno prelepa. I ovaj Classics Charming lak za nokte, sad nemam broj pošto se ugulio, ali eto to je jedna svetla plava boja, također prelepa i stvarno je za leto i za proleće. I naravno ono bez čega nisam mogla, pošto sam uvek u žurbi zbog škole, jeste ovaj Avonov sprej za brzo sušenje laka za nokte. Sad on ne suši se stvarno za 60 sekundi, treba vam možda minut, dva, ali ono što bih vas posavjetovala jeste, pošto je jako masan, da ga nanosite iznad prozora ili negde napolju, da vam ne bi ostajale fleke po tepihu ili po laminatu. Zatim proizvodi za usta. Sjaj najlepši na svetu jeste iz Color Trend Avonove kolekcije i ovo je Angel. Znači to je neka svetlo roze boja, miriše na slatko. Zatim moj omiljeni ruž za usne iz Perfect Kiss Avonove kolekcije jeste ovaj Caressing Coral. To je neka nježna boja, znači nešto između crvene i naranđaste, neka koralna, jako lepa i efektna. I najnoviji proizvod jesu ovi mali karminčići koje obožavam, jer mi bukvalno stanu u novčanik. Znači to su Aurini i ovo je broj 82 Acapulco. Ono što mi se sviđa jeste što se svi zovu po gradovima, tako da mi je nekako zanimljivo. I to je jedna jarka pink boja, ide savršeno i uz svetli ten i uz tamni ten kada pocrnite na moru i tako da ga stvarno preporučujem da je fenomenalan. I jedan
jedna skroz random stvar jeste moja majica sa maturskog plesa. Pošto sam ovog maja, tačnije 17. maja imali smo taj maturski ples i završila sam i srednju školu i to je stvarno bio jedan divan dan koji ću zauvek pamtiti pored mature i stvarno sam oduševljena. I za kraj, nešto što sam najviše nosila jeste ova Avonova cvetna torba. Fenomenalna je, znači čvrsta je, od jakog materijala, ne verujem da će se pocepati, možete staviti sve i svašta, ja bukvalno svašta trpam u nju. I znači stvarno je divna. I hvala vam što ste me gledali i što ste me pratili, pa vidit ćemo se uskoro. Ćao!